što jes, najbolji je SPS. To je bio slogan Socialističke partije Srbije pre nekih 15-20 godina na izborima u Srbiji, gde Socialistička partija osvojila dovoljno glasova da bude najvažniji faktor u državi, pa su morali sa njima da prave vladu. Čak je predsjednik SPS-a Ivica Dačić bio premijer. U svom slučaju, pre nekoliko sedmica sam gostovao u jednoj emisiji sa Ivicom Dačićem i on je pokazao zavidan nivo znanja iz tema o kojima smo pričali. Jednom sam je ovoj emisiji rekao, Ivice, rekao, svaka ti čas, dobro poznaš materiju, dođi mi da se učlanim u tvoju stranku. I posle se na internetu pojavila priča da ja prelazim u Socijalističku partiju Srbije, da li prelazim ili ne prelazim, pogledajte u intervju koji sam dao pre neki dan za Profa podcast. U opisu ovog videa imate taj intervju gde sam govorio na tu temu da li prelazim u Socijalističku partiju Srbije, znači SPS, da li postajem SPS-ovac ili ne postajem. Tako da možete pogledati, govorio sam i mnogim drugim vrlo zanimljivim pitanjima. Ova tema o SPS-u je na negde 15 minuta 45 sekundi, ko neće gleda od početka. Vrlo koristan intervju. Govorio sam o tome kako da postanete gazda, da budete svoj čovjek i mnoge druge zanimljive teme, tako da u opisu ovog videa imate ceo intervju, pa pogledajte ako vas zanima. Vidimo se, pozdrav.